Dobar dan i dobrodošli u novi klip. Stižu neplanirano Aleksić Moto i Munja. Idem da ih sačekam. Vidimo se u ostatku videa. Evo ih drugari, stižu. Ja. Puši ti se nešto. Puši ti neki Iberlauf. Mora da se pada. Sad će pokrpimo te gume pa će nastaviti dalje. Kako ti se čini limuzina? Bura, znači... Čekaj. Aj sad. Ovdje je na kraj sveta, znači legalno. Ovo je, vati, lađe. On se ne čuje, a radi. Da se menju? Može. Nastavite odavde, brate, dalje, a ostavite zastavu. Može, uzimajte ti. Samo prebaci mi stvari, ovdje može stane... Pa nemam novo mesto, ali dobro. Će se snađiti. Ali gepek ti mali, bre. Mali, on 3 vrata. Kratko međuosovinsko rastojanje. A kad je 5 vrata nije tako? Kad je 5 vrata malo veći, nije malo veći nego duplo veći gepek. Bez veze. Šta ćeš? A pozadnje ima? Da, ima mesta, za 4 ima mesta. Aj sad! Aj! Ajš malo! Ajš malo! Dobar, ode, položio. To, najbolje ulje za najbolje kolo. Ovdje nije najbolja fajka. Najgore ulje što ima, bro. Najgore. Na zastavu najgori spada najbolje. Da. Sipem kastrol ulje, dam 50 evra za ulje. On ga troši. Sipem ulje od 12 evra. Brate, radi ko sat, ne troši ga 10.000 km se vozi. Odmah ću te brzinski pomenuti na se šuku. Ovo taktički. 3. A ne mogu kad... Aj, pusti me samo. Polako. Sad, brzo. Lije ovo, gledaj koliko... Ovo će prelije. Će prelije. Preli. Pa mikam ti ja od mišaf. Gotovo sad, mali. Nije gotovo. Gotovo, pa a ne slušate me? Dobro, nije strašno. Sam lepo rekao da su Ja, će bude problem sa filtr za ulje, mora sad 10 kg. Lakše mi ovo, nedostaje mi popravljanja, lakše mi popravljam nego da vozim, ovaj će razmrda, već me ne bole. Kola, brate. Mači, popravljaš ti i tekako usput, ne daj Bože. Skidamo menjač negdje usput, ja mislim. Brate, daj Bože da izgura, ali mnogo mi ovo miriše na... Znaš ovo što traje ovoliko sad trenutno, što se muči? A to što je zastava, da je neka novija vozila, do sad bi se raspao, kunem ti se. Pa dobro, zavisi kad je menjao taj drug lager. Menjao je, kaže, novi zastavu kupio. Nova zastavim sam original stavio, ali izgurao sam s nju. Zato i dobro. Ali nije ga se bavalo preputilo ovo, brate, da pre bi mislio da će motor cikli nego da će drug lager. Ti si raspalio Skaru, a? Raspalio sam. Brat go raspalio, da, domaćin da nas ugosti. Ali izgleda će posle budemo naguženi, to tako uvek ide. Da. Pa nismo do toga došli. Znači, Aleksiću, ti si sipao oko 3 litra, ništa. Pogledaj, ima to obeleženo, ti krakovi, samo pogledaj kako... Slike na ChatGPT kaže ovo je kanto 10 litra, koliko sam od negdje otprilike si litra. Pa će ti kaže, be, debil. Aj si kladimo. Ajde, molim te, evo te sad, idi... Kad je baš pide ChatGPT, koliko te ga gurnem duboko ili ne? Sipio nemoj 3 litra, be. Brate, 4 staje, 3 po 4, ne znam koliko beše. Da beše 3 s filter ili 3 Vidi, pola kante sigurno 5 litra. Napiši kante 10 litra, prijatelj. Malo ga pustiš. Pa opet. On sad ne može upaliti. Aj ubaci bubinu. Aha, prijatelju, ne. Mrdneš i... Evo ja ću. Pojebao bi on mene. Mrdneš. On nije svestan koliko tu struje ima napuni, koliko drma. Ma nije to strašno, ajde. Kako ga radi? Kao sad. Kako ga? Nema lampica za ulje da je vuko, da se on tretirao. Ne čuje se, a da radi. nema podmazivanje, pritisak uljne pumpe. Samo, vamo, drive servis. Radi kao sad. Servis urađen za 15 minuta. Niste ni roštilje rašili. Nije ni roštilj. Lepo miriše, ej. Pa tebi A su ček, ovo... to Bude je dobro, kobasice, govedina. brati, pljeskavice, govedina. Junetina.
Koji ne ideš od tele? Ništa ne dame drugo. Jagnje ako pojedem nešto, to tako... Koji bi pojede s jagnjeve kad ste vodili na jagnje, tada vika što ti se uopšte ne sviđa smrditi ovo u Bugarsku? Kažem, mogu malo odšapnem, ali ne volim je to, samo prasa ovog isključuju i pilajte to. Irva se nije teo da proba, brate. Možda spremamo Pa spremali smo onaj dan. Aligatora bi probao. Ne bi probao te gluposti, ali Irvas, brate, nije teo da proba, čovjek će umre, nije probao Irvas. To se jedno u životu. To su muke. Ja njemu kažem da ti će ne. Pa nećeš dugo. Ne znam, brate, i cigare... Daj mi samo ovo. Onaj break koji je života. Imaš da poneseš možda tamo da završi ovo ono i kaže možda kreneš. Ubite, gotovo. Koje ti si opet dobio? Dva vezano. Koje me volim, koje si u mene dobio, ovaj sin. Znaš kako biti moj drug. A sad taj veliki to... Ja! Ja sam me karate trenirao. Ustra se čovjek. Pa nema ti tu, neće ni da ideš odavde. Sedite. Se zna ko je najjači. Kao je škuka. Neće se kurčem inače, izgrabi ga. Oj, koga te su u stvari, ja neću više da vatim to. Najviše mrzim ovaj. Samo bre kukaš bre, kukaš. Najviše ovaj kofer i ove stvari. Misli da živi ovdje. To ne čudi me, brate. Debela zima dolazi. Druga treša. Brate, imam peškir, mada neću ti uzimam. Čuvaj ti taj peškir, ko zna gdje će ti treba, imaš peškir i ovdje. Baksuze. Ne, baksuziraš tu usput. Došlo vreme i ulje da se proveri. A drug lager koji će se radi iz drug lagera nas? A neće, drug lager će izdrži do Srbije, šta? Organizovao sam delovi da mi stignu. Ne fali, brate, no. Ovo je tako koje vidi. Ali došlo bar na minimum? Puno minimum, neki baš minimum. Ne znam šta. Trebalo bi više dima. A dovoljno je. Će dosipaš šta? Zašto ti Munjo sumnjaš u mašinu da ovo ne može da dogure, bre? Nema ništa. Ajde, brate, kad ste došli do ovde, sad ste na pola puta. Nema, brate. I više od pola puta. Nema ni moje. Kad se vozija ne razmišlja, samo stera kurac se razmišlja. Ono se razmišlja. Polako. Di ste pošli, tu i stižete. Jel' tako, brate? Gotovo. Di ste pošli, tu i stižete. Ja ne znam koji su od rano ujutru do re. To je vol. To se provodio pa odmah. Marš bre tamo. Marš bre, ja sam ti lepo rekao samo otvori 2-3 puta sam ti lupnuo, nego ti što? Nije, nego si rekao jednom, ako da sam sa posebne potrebe pa mi čukaš mi 6 puta ponavljaš. Pa čukam ti da otvoriš pa se jebao. Postavim kamere pa da snimim prvo. Da. Na duši bilo je od nije da... Ajde bre, radi ko sat. Ništa drugari, došlo vrijeme da se rastajemo. Nadam se da je sve bilo okej. Ako nešto nije bilo u redu, ne zamerite. Pa će ispravimo sljedeći put kad dođete. Kad dođeš sad sve si ti. Ma dobro. Čekam u tebe sad. Pa posle ste vi na red opet kad dođete ovde. Hvala, prijatelj više ne. Ajde bre, Munjo bre, mnogo si negativan. Ma pusti ga. Vidimo se. Ništa, brate. Sve najbolje. Hvala što ste svratili, nadam se da ste odmorili bar malo pa direkt za Štokholm. Pa ne može da se jure ženske do pola noći da
se ustane u 7 sati. Ne mogu se uspavam nikad. Jebi ga sad. Spava, ale... Evo ga, čuje se, ali će izdrži. Ne sumnjam. Ako on izgori, ja ću, ako on izgori, ne sumnjam ja. Srećan vam put. Pa se vidimo u Dubaji, a? Ajde. Odoše drugari, srećan put. Došlo vrijeme da se ja odjavim iz ovog klipa. Ako vam se svidjelo, lajkujte, komentarišite, podelite se s drugarima i zapratite kanal. Ključite obavezno zvonce da vam stižu obavještenja za nove videe. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!